Ovde? Pa pašću. A moje levo, da, jo, kako sam glupa. Evo ovde. Jel može ovde? Jel da počnem? Ma počni. Moj dečko mi se toliko smučio da nemate pojma. Moj dečko je toliko glup i dosadan da kad pravi žurku komšije zovu pandure da se žale na dosadnu muziku. On je toliko dosadan i mutav da ja zaboravim da je on tu. I onda zovem drugaricu preko telefona da joj se žalim. Pa šta ću? A onda me on čuje iz druge sobe dok ždere neki puding i kaže: šta me ogovaraš, debela kravo? Ja debela? Pa mislim, jer sam ja debela? Pa mislim, ako sam ja debela, šta je onda on? On je toliko debel da mi treba pola sata da ga zaobiđem u hodniku. On je toliko debel da kad se vozim s njim kolima ja moram da sedim pozadi. Da. Moj dečko je tolika stipsa da vi nemate pojma. Pre neki dan se svađao sa prodavačicom što mu nije vratila 5 dinara i onda je tražio da mu ona da žvaku. Da, mislim, bar da je lep, ali moj dečko je toliko ružan da kad smo pre neki dan bili u zoološkom vrtu, ovi čuvarili su morali da daju sedative životinjama da ih smire. Pa jadni majmuni, da. Ali ja sam bila srećna što je on išao sa mnom, jer on je mnogo lenj. Ja kad ga pozovem uveče da dođe da gledamo neki film, on stigne na jutarnji program. Da. I mislim, sa svim ovim bi moglo da se živi, ali... Moj dečko je loš u krevetu. On je toliko loš u krevetu da su mu prostitutke vraćale novac. Da. Ja? Pa šta ja uopšte radim sa njim? Pa ne, mislim, kako sam glupa. Ja umesto da ga ostavim, ja pričam kako je on glup. Pa ne, ja sam u stvari glupa isto kao moj dečko. Pa ne. Pa ja bolje nisam ni zaslužila. Pa ne, u stvari idem da ga ostavim pa ću da se vratim. Ćao. Pošto se Perica veoma umorio, brzo je oprao zubiće i legao u svoj krevetić. Tako reći, nije ni oči zatvorio, a već je sanjao da se obreo u zemlji čarobnih berzi. Čarobnih zato što su akcije na berzama stalno rasle i rasle, a PDV je padao i padao. Upravo zbog ovog rasta i pada, Perica se ponovo bogatio i nikada više nije bio bankrot. Mama, zašto u mojoj sobi tako hladno? Pa nismo platili struju, sine, isključili su nam grejanje. Da li smo mi sada siromašni? Jesmo, sine, ali nemoj ništa da brineš. Sad će mama da ide da nađe novog tatu, uspešnog biznismena.
Dobar dan, gospodine Lakićeviću. O, dobar dan, šefice, dobar dan. Da li smem da vas pitam šta to radite? Ja kopiram svoje genitalije. Kako zamišljate to da uradite? A pa, prednju stranu sam već iskopirao, mogu reći, bilo je jako nezgodno. A evo, upravo kopiram zadnju stranu, pa ću onda prednju i zadnju stranu da spojim heptalicom i to ću deliti zaposlenima. Jeste vi poludali, gospodine Lakićeviću? Da li vi znate da je kriza? Da li ste vi svesni koliko trošite papira? To je nedopustivo. Ova fotokopir mašina može da štampa sa obe strane. Dakle, vaš penis fotokopirajte na prednjoj strani. Vašu zadnjicu na zadnjoj strani istog papira. I tako uštedite polovinu papira. Apsolutno ste u pravu, zaista, ja se toga nisam setio. To mi je jasno. Mada od čoveka na takvoj poziciji očekivala sam malo više odgovornosti. Vi treba da budete primer ostalim zaposlenima. Apsolutno ste u pravu, šefice. Izvinite, molim vas, sad neće se više... Mada, sudeći po vašoj prednjoj strani, mogli ste da koristite i A5 format. Bio bi vam dovoljan. Doviđenja. Doviđenja, šefice. Izvinite još jednom, neće se ponoviti. Kažu, ne možeš da biraš s kim ćeš da se družiš. A vama Jaca kaže, i te kako možeš da biraš. Jel tako, Viktore? Dođi, srce. Dođi, lutko majkina, dođi. Neće, stidi se. Ja sam mom Viktoru izabrala s kim će da se druži. Boris iz susednog ulaza, što mu tata ministar, je divan dečko. Pa Andrija iz muzičke škole, talentovan, ima divnu majku, pevačica. A Lena iz prvog 3, tiha, mirna devojčica. Mama radi na televiziji. To je naša buduća snajka. A? Kaži, Viktore. Dođi, lutko, kaži. Stidi se. Pa kaži da si sve ti to izabrao. Kaži, srce moje. Ja sam mu samo malo pomogla. Posavjetovala sam. Majčinski. Što mrzim ovake gađe. Super ti stoje. Ove normalne gaće su mnogo praktičnije. I ružnije. Da, ove mi se stalno naduvaju kad uskočim u vodu. Nemoj da izmišljaš, molim te. To sad namerno radiš, jel da? Ja sad trčim, međutim ja ne znam koliko je to delotvorno i onda sam mislila da se prebacim na plivanje. Sad ljudi kažu da je plivanje isto u redu, ali ja nisam sigurna šta da izaberem. Dobar dan, izvolite. Ja ću sok od jabuke bez šećera. Ja bih sveže ceđeni sok od brusnice i posni tart sa blitvom. Izvini, molim te. Ja ću veliko točeno pivo i jednu gurmansku jeskalicu. I preteraj mi s lukom. Te to sad boli. Ja ne znam zašto... Dala sam oglas u novinama, lični oglas, da upoznam nekog. Kolege sa posla su mi pomogli da ga sastavim i da konačno i ja nađem nekog. Nekog ko će me razumeti. Nekog ko će voleti moje mane. Napisala sam. Tražim gluvonemog mešanca. Što starijeg, to bolje. Da mi ne pobegne. I jako sam usličena.
kad je Dejan vodi u vrtić, to je sve u redu. Znači, ona mu mahne, kaže ćao tata. Da. Ja kad je vodim, pa to je plakanje, drama. Mislim, dođe mi svaki put da poludim. Da, znaš kako, ja nekako imam sreću zato što je Katarina tatino dete i ne odvaja se od njega. I onda sam nekako ja u tom smislu stvarno mirna. Možda ja nisam dobra majka. Ti? Daj, molim te, ja ne znam nikog ko se toliko trudi. Ko mi kaže, kako si ti samo posvećen? Ja volim svog dečka najviše na svetu. Ja ga toliko volim da ga prosto obožavam. Da sam ga ceo život tražila, ne bi našla boljeg. Pa stvarno. Da, pa svi traže zanimljive muškarce. Znate, oni koji su glavni u društvu. Ja mislim da je to totalna glupost. Pa prvo ti ne može da dođeš do izražaja od njega, pa da. Pošto moj dečko nije omiljen, nas niko nigde ne zove, nigde ne idemo, osim kad mene pozovu. Znate, kad vam je dečko džentlmen, on je džentlmen uvek, pa i u društvu, znate. I onda on potroši novac i na drugare i onda ništa ne ostane za mene. A ovako sam ja našla Stipsu. Mislim, malo mi je teže da izvučemo njega, ali ja ipak izvučem. Da, i to što je moj dečko dosadan i što ćuti, meni to uopšte ne smeta. Pa ne, samo mi treba da me neki pametnjaković davi kad dođem iz grada gde je bio, šta je radio. Ovako moj samo ćuti, gleda TV. Da. I to što je debel, meni se to mnogo sviđa. Zamislite da je neki žgoljavi mršav, pa kad mu sednem u krilo, ja dobijem modricu. Ovako, ja se lepo uvalim kod svog dečka u stomak i onda mi je mekano kao na jastoku i ja tako uživam. Da, vi razumete o čemu pričam i vi uživate. Da, još jedna stvar. Žene jako greše kada traže muškarce dobre u krevetu. Muškarac kad je dobar u krevetu, on hoće da ide dalje. Vi mu niste dovoljni, onda vas vara. A ovaj moj, pošto je loš, on nigde ne ide, ostaje pored mene i nigde neće da mrda. Da. Zato, drage moje dame, vodite računa kad tražite muškarca. Ja nisam glupa. Ja sam našla svoju idealnu polovinu. Zato sad idem kod svog dečka, a vi nastavite da gledate skečeve. Ćao! Da li mogu da vam pomognem? Mislim da možete. Tražim automobila, vidim ovde imate odličnih modela. Pre svega moram da znam koje su vaše potrebe. Pa prvo bih volao da mi se svidi ovako na prvi pogled, pa onda sve ostalo. Kako vam se čini ovaj model? Ovo je sjajan. Da li vas zanima šta sve ona nudi? Kako da ne? Ovo je savršena mašina za vas. Kao što ste već mogli da vidite, ima blistavu spoljašnjost. Pogledajte samo te linije. Obline. A recite mi, je laka? Mislim, za upravljanje. Vrlo. A istovremeno je čvrsta i otporna na udarce. Ona je savršena za grad, ali dobra je i za dalje duža putovanja. Najvažnije, ne troši mnogo i nije skupa za održavanje. I recite mi, jesu to sve njene pogodnosti? Ovo je prava limuzina, znači ona je atraktivna, a opet bezbedna. Ne znam da ste obratili pažnju na njena glatka kožna sedišta. Kako da ne? Samo, znate, za nju je potreban iskusan vozač. Pravi muškarac koji zna da ceni njene kvalitete. Ja verujem da je san svakog pravog muškarca da vozi ovakvu mašinu. Ali ima onih koji se posle pola godine uplaše, pa pobegnu. Ne, gospođice, ja nisam takav. Nego recite mi, čime se ona hrani, recimo, sreda uveče? Kao i svakog dana. Najboljim benzinom. Kupujete?
Pa ja bih volio jednu malu probnu vožnju, ako može. Ne? Pa ovu lepoticu možete da probate samo ako ste sigurni da ćete se posvetiti. Pa ja imam jedan mali problem, znate. Ja imam stari automobil. A znate kako je teško tarasiti se starog automobila. Onda vi još uvijek niste spremni za nju. Imam nešto što će vam više odgovarati. Jelena? Molim te, pokaži gospodinu polovne automobile. Izvolite. Pa mislim da je posao vrlo bitan. I mene stvarno jako interesuje sve što ima veze s poslom. Evo, na primjer, ja svaki dan zovem tatu i pitam ga kako je na poslu. Mislim, on mi kaže da je na poslu sve okej, ali ja se brinem, mislim, frka mi je. A ja? O ne, pa ja ne radim. Zašto bi radila kad je kod tate na poslu sve okej? Jel, draga, tako mi je žao. Hvala ti što si došla. Pa kako da ne dođem kad imaju najbolju drugaricu? Ostavio dečku. Nemoj da plačeš. On uopšte nije bio za tebe. Misliš? Ma znam, vi ste tako različiti, to sam ja videla od samog početka. Ali meni je bilo tako lepo. Ali to je bila samo iluzija. Vi ste nebo i zemlja. On je tako uspešan i pametan muškarac. A ti si drugačija. A ti to meni sad govoriš samo zato što se ti viđaš sa njim, jel da? Ja to tebi govorim zato što si ti moja najbolja prijateljica koju ja želim ponovo da vidim sreću. Ali ja se osjećam tako odvratno. Draga, on je bio tvoj punih 8 godina, a moj tričava 2 dana. I ko je tu dobio više? Ja? Pa tako je, draga. Moram da idem. Andrija me čeka. Znaš kako je to na početku veze, ne možemo da se zasitimo jedno drugog. Hvala ti što si došla. I pozdravi Andriju. Hoću, draga. I on tebe sigurno pozdravlja. Jo, tako mi je drago što te imam za najbolju drugaricu. Dođi i sutra, molim te, evo samo 2 minuta, molim te. Pa teško sutra, ali i kad se budem vratila, doći ću da ti ispričam kako je bilo, jer Andrija me vodi na Bali! Ja uvek idem sama na letovanje. Pa to ima svojih prednosti. Možeš da upoznaš mnogo divnih ljudi. Mnogo više nego ako ideš u paru. To je tako zamorno. Moraš sve da radiš zajedno. I stvarno se seliš? Da, našla sam savršen stan u Potkrovu. A koliko para? Samo 300 evra. A ima i dnevnu sobu i veliko kupatilo i novu kuhinju i 2 spavaće sobe. To Fenomenalno. nije mnogo, da. Hoćeš da se javiš? Neću da se javim. Što? Zove te neopisiva budala.
Pa to je moj bivši, ispo je kreten i ja se stvarno ne mogu da pričam sa njim. Hoćeš da ga isključiš? Pa neću da ga isključim zato što želim znam tačno koliko me puta tokom dana zove. Da, slobodno je. Zvoni vam telefon. Pa čujem, nisam gluva, ali ne mogu sad da se javim. U redu. Znači, 36 puta je zvao za sat vremena. Juri me danima, hoće da se pomirimo. A ti? Ma ne, ali samo neko ne gubi nadu. Evo ga, to nije 7. Šta ima novo kod tebe? Dosta je bilo, javi se. Tom kretenu ne pada na pamet. Kako je na poslu? Izvinite, dobro večer. Vaš telefon razbio nam mozak, pa ako bi mogli da se javite. Ne bi mogla. To je moj bivši i ne mogu sad da se javim. A hoćete da čujete koliko će puta da vas zove, jel? Tačno. Zvao me 37 puta za sat vremena. Sjajno, bravo. Evo ga 38. Ne znaš što da radiš. Nije do mene, što kao ja sam kriva. Halo, restoran Italijano, izvolite. Da, tu je. Ne želi da razgovara sa vama. Ne želi, nažalost. U redu, doviđenja. 39. puta ipak neće biti. Nije trebalo to da uradite. On sad zna gde sam. Ali barem će biti tišina. Ne zadugo. Aj, živim. Ja sam rekla da nije trebao da se javi na telefon. Evo, pojavio se posle tačno 22 sekunde. Lepo da se ponašaš. Nemoj da me brukaš. Ipak si u gostima. Pa dobro. Ajde. Ma ne diraj to. Stani van. Ćao, draga. Zdravo, lepi. Hvala ti još jednom što ga čuvaš. Ne znam šta bi radila sa njim. Nije to meni nikakav problem. Na poslu mora da bude u 7:30. Znači, budiš ga u 7:30 i mobilni mu puniš svaki drugi dan. Okej. A hrana? 3 puta dnevno. Samo pazi da se ne ugoji. Svake druge subote možeš da ga pustiš napolje. Ali vodi računa da ne popije previše, da ti ne ispiški WC šolju. A seks? Jednom nedeljno. Ja sam mislila da treba češće. A ne, slab je u krevetu. Ovo su njegove stvari. Mene čeka taksi, idem. Ajde, lepo se provedi na skijanju. Hvala ti još jednom što ga čuvaš. Brzo će ti proći. Ćao! Ćao! Ćao. Jel mogu da gledam fudbal? Posle, lepi. Prvo seks. Ništa joj ne verujem. Ponekad je dobro imati ovakve prijateljice, zar ne? Ali moram da vam kažem da morate da se pomirite sa tim da nikada nećete naći idealnog muškarca. Pa ne. Pa šta, ili je lep, a glup, ili je lep i pametan, a u gaćama 0. Ili je lep, pametan, dobar u krevetu, ali ima neku dijagnozu, oženjen. Mislim, uvek nešto mora da fali, to zapamtite. Ako vam se čini da je previše savršen, znajte da vas iza ćoška očekuje vrlo neprijatno iznenađenje. Prema tome, najbolje je da lepo nađete neki prosek. S prosekom ne možete da promašite. Prosek se ne ističe ni u čemu, pa ste mirni i prosečno srećni. Mi se vidimo sledeće nedelje, a vi se trudite da zadržite taj prosječan osmeh na licu.